Что я била? А? Что? А добро знате шта је, тако да нема вам потреба да ја поносу било коме што говори. Ти знаше да се лади, тако да нема потреба. Да се лади. Ко је ушао звезду? Ко каже? Ја не припучим. Па неко ко је крије ушао пари од мене, вероватно и сад украо звезду. Па ти вероватно знаш ко би то могла да буде. Па ја видиш не знам ко би то могла. Па добро. А где ти је била звезда? Ја украо је. Ей. Ba u mojim stvarima, ali sad sam našla gaće se tako, gospodin koji je ukrao zvezdu i prosio na mjesto i da sam skopala da pali zvezdu. Tako da, ko sam mi se zvezdu? Kolegica! Da li se uzavlja? Živiš ne zvezdu? Koju zvezdu? Što sam dobila kuna? Pa da se zvezdu, dodatak se nastavlja. Stvarno, pa šta mi koji smo se obukli? Nešto. Ne da mi je poradno, pa gore. Daj da radimo, postra zvezdu. Stilista, može?